dragi gmine, imam sad jedan kratak video za vas. U pitanju je jedan paketić koji sam dobila od drage devojke koja se zove, sad ću vam reći, Nevena. Ona ima svoju Instagram stranicu i sama pravi ove choker ogrlice. Znači možete potražiti na Instagramu choker.ogrlice. Tako ime, naravno stavit ću dole sve linkove, bla bla bla, normalno. Ona mi se javila za promociju i meni je uvek, ono baš mi je stvarno iskreno drago da uvek podržim tako neke kreativce koji sami prave svoje te neke stvačice, jer sam i ja nekad bila neko ko pravi nakit i razumem koliko tu stvarno ide truda u sve to. I ja ću sad vama da pokažem, znači, kako... Ja sam inače bila ubeđena da meni to uopšte ne stoji, zato što ja... recimo sunčica. Sunčica kad stavi tu choker ogrlicu, njoj je to brutalno dobro stoji, zato što ona ima toliko, ovako je sve to nekako slim, ima tako istaknute te jagodice. Ali mogu vam reći da mi se sviđa ova crna kako mi stoji, tako da možda ima nade za mene. Evo ću ovako čisto da vam... Znači ima nazad ovaj kao mali lančić, jel to ono, podesiš sve. I ja ću sad da vam pokažem čisto da vidite kako to otprilike meni stoji. Nije loše. Znači ti možeš ovu da razdvojiš ove, ali ne znam baš. Da li mi se to sviđa, što mi sviđa kad se spoje. Nije loše, sviđa mi se. Znači to je jedna, sad ću vam pokazati, u ova mi je, mislim da mi se ovo u stvari najviše sviđa. Ovo je kao neka sa čipkom. Izgleda ovako. Ovo je ovako malo, dobro sad zanemarite ovaj moj t-shirt, koji se apsolutno ne slože. Evo ga. Ovo me podsjeća na vampire nekako. Nemam pojma. Nekako mi je... Ne znam, mislim... Šta znam, možda čak mi se i ovo najviše sviđa. Nemam pojma. Dobro, idemo dalje. Znači, poslala mi je ovu neku kao... Ovo možeš, ja mislim, s jedne i s druge strane. Tako mi nekako se čini. Ovo je kao neka ljubičasta... Nemam pojma. Teget, ljubičasto, srebrno. Ima svašta i možeš da okreneš drugu stranu. Čekaj. I to onda izgleda ovako. Znači pink, što se meni uopšte ne sviđa kako mi stoji. Ova tamna. Tamna je boja. Da, definitivno. I poslala mi jednu narukvicu koja ima neke ovde praborke ovde. Neke cvrcoke ljubičaste. I izgleda ovako. Znači, otidite na njenu Instagram stranicu i tamo možete da potražite to i da podržimo nekoga ko stvarno radi sam, što je baš lepo. I to je to, dragi moji. Ljubim vas puno. Like, share, subscribe. Ostavite mi dole neki lep, veseli komentarčić da se radujem. A mi se vidimo u sljedećem videu.